Marko, nije štedeo reči, otkri njene mračne tajne spoljnog svetu. U Eliti je emisija nominacije. Voditeljka Ivana Šapić dala reč Nenadu Aleksiću Ša kako bi nastavio svoju nominaciju, zatim se nadovezuje Marko Njušević Janjuš. Miljana skuplja oko sebe osobe koje može da upali. Ona ima nadmoćnu snagu za raspravljanje, ali onda doživi pomračenje kapiju. Te osobe koje su sad uz nju će osjetiti te njene loše čari. Svako govori svoje, niti ja utičem na nju, niti mi ona na mene. Ona je pričala o Mioni sve najgore, to da je njena mama voli, pada u vodu, rekao je Ša. Bebica po samom njegovom ulasku i neko prema kome sam bio super, gledao sam ga kao nesnađenog momka kojeg su svi šikanirali. To bebica jako dobro pamti, on je meni prišao. Ja sam imao neke stvari uvid i video sam svojim očima. Moja devojka je dobila najstrašniju uvrede od njega, mislim da to nisam zaslužio ni ja ni ona. Mene niti dira niti bocka, mislim da na sve ono što je on izgovorio Miljana, mislim da ona nema mržnju. Miljanu šaljem naravno, rekao je Ša. Moj i bebičin odnos je super, poštuje me jako i drago mi je zbog toga. On i ja nemamo razloga niti bilo šta da bi se svađali. Ja sam njemu za njegov odnos govorio da je loš, svako ko bi rekao bilo šta drugačije, rekao bi to jer bi bio jako neiskren prema tebi. Neko ko smatra i posmatra ovu situaciju koja vidi jako dobro ima ovakvo mišljenje. Tebi nema pomoći, sećam se prvi put kad si ušao na vrata, predstavljen si kao biznismen. Ti si tad bio misteriozna osoba koju su te hvalili i shvatili ozbiljno, ali u tom trenutku sam ja shvatio da si lud. On je nju vozao ovde kao da je bio radnik hitne pomoći. Čovjek je kupao nju 7 sati dnevno. Ja sam tebe gledao na TV-u, ti si fenomen. Stvarno svaka ti čast, ali te gotivim ovako, dobar si momak, rekao je Janjuš. Ovim putem ću se obratiti mojoj dragoj osobi i da joj se zahvalim što mi je dala tu čast i priliku da živim 7 godina sa Miljanom Kulić. Moja draga porodica, sada ću vam objasniti s kim ja imam posla. Osoba koja kaki u dvorištu u bazenu, dan danas ne može da se otopi, kakele u bazenu. Devojka koja je nabio džoger svom dečku u... Možete da zamislite onda da ona meni govori kakav sam ja. Ona je upoznala neke ljudi koji su došli u etno selo, oni kao da se slikaju sa njom. Devojka je upoznan tamo, kaže nekom linku imaš li da mi daš 1000 evra, ljudi su je dali, nisu imali da odu kući. Žena igra čip 2000 dinara, ona je kockar, a ona meni nešto priča. Ti si devojka alkoholičarka, loša majka i kockarka, rekao je Janjuš.